Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Dane Stanenković, a vi gledate još jednu Meridijanu živu emisiju. Kao što vidite, nismo u studiju, došli smo u Sremsku kafenicu. Da, da. Sa nama danas, sa moje desne strane, gospodin Dimitrije Banjac. Dimitrije, dobroveče, kako... zdravo Stamenkoviću, zdravo gledalci, dobroveče. Kako si pre svega? Pa evo, nisam baš najbolje jer sam juče u toku dana bili smo na nekom roštilju i igrao sam sa klincima fudbal. I jedan klinac... Izvini što se smijem. Ne, nije, tužna je priča. Tužna je priča, drago, gledateljstvo, ali udario je, to je kao visi, kao onaj, možda to ima i ovde negde, kao fenjer i taj fenjer pao i kao niko ukras. Lopta je udarila u taj fenjer i on je pao. Ja sam prebrojio te staklene komade, ali nisam vidio da je jedan puko po dužini. I tako da sam natrčao u jednom kontranapadu, zabo se jedno 4-5 cm, dosta duboka je rana. To sam izvadio, herojski sam podneo antitetanusne inekcije u hitnoj pomoći dole s Bačke strane u Novom Sadu i sada je mnogo bolje, mogu da hodam, tako da sam bio prinuđen da Stamenkovića pozovem u Sremsku kamenicu. Stamenković je došao u Sremsku kamenicu i hvala ti na ovim uvodnim rečima. Nadam se da ćeš se oporaviti, da će oporavak brzo trajati, da će se vratiti na veliko male terene južno-bačkog, sremskog, banatskog okruga. Hvala vam, hvala vam. Ja bih s ovom počeo, ljudi postavite pitanja, Dimitrije će valjda da odgovori na sve, obuku adres njegovog omiljenog kluba Wimbledona, a kasnije o tome. Ja bih počeo s tom o ovoj našoj domaćoj ligi, domaćem prvenstvu. Ling Long, Super Liga, braća Kinezi su ušli, kako kažu, ogromnim novcem, pa misliš je to pomak na bolje? Pa prvo, sviđa mi se ime. Peljivo je. Da. Ling Long, Ling Long. Jako je, pa puno je, kao da je američki neki, kako da ti kažem, neki restorani koji se zovu Ling Long i onda ti ideš tamo. Da, da, kao franšiza. Lanac franšiza. Sviđa mi se ime, sviđa mi se izgled tabele, tako da sam podržavam, eto, podržavam tu varijantu. Moje sljedeće pitanje je već vezano za taj izgled tabele. Vojvodina je prva na tabeli. Iznenađujuće, da. Zašto? Nisi očekivao? Ja mislim da niko nije očekivao, ne znam. Vojvodina je prva, bio sam u subotu na utakmici, to je bio gradski derbi. Vojvodina, Novi Sad, Proletar, Slana Bara. Bio sam na zapadu. Mogu da ti kažem da je bilo onako, bilo je u 2-3 navrata zanimljivo. Eze, ovaj koji igra u Vojvodini, da. Bio nam je gost, prvo da ti kažem, prošle godine. Bili smo, da, dočekao nas i u Novom Sadu. Mi samo vas ovde posećujemo, nikada. Mi slabo idemo u Beograd. To namerno. Slabo idemo u Beograd, jer zato što mi moramo da parkiramo u Ušću. Mi ne znamo da vozimo kroz Beograd, mi u Ušću moramo da stanemo i onda idemo taksijem. Tako da, eto, bio sam, dobra utakmica bila, nije bila loša. Vojvodina je dobila 1-0. Vodio sam klinca, pojelo se jedno 400 grama beli semenki. Tako da je Vojvodina pobedila i ostala na tom prvom mestu, a dokle vidjet ćemo. Jedan mi se, Eze je bio dobar i ne znam, sad ja kažem ti, slabo pratim našu Ling Long, Ding Long ligu, ali mi se svidio igrač za brojem 80 u Vojvodini i igrač, Drinčić, taj je dobro odigrao, mislim, u Vojvodini. Mada. I Slana Bara je bila dobra, moram i njih da pohvalim. Pružili su žestok otpor. Pružili su žestok otpor. I tu igraju naša isto deca tu iz Vojvodine. Imam nekoliko i prijatelja koji igraju tamo, tako da... Onako jedan fini gradski derbi je bio. Upeglan. U rukavicama, vojvođanski. Kad dođe ovi iz Beograda, nisam to sam regla. Kako? Preskočići? Pa to ne smeš ići to. Došao je Latović na mesto šefa stručnog štaba, dovodi tog Drinčića koga vuče sa sobom, mislim vuče kada bi kod njega u Nišu sjajan igrač pre svega. Latović donosi neku drugu energiju, ne znam. On je, njemu je ovo koji put? Drugi put? Pa mislim da da, drugi put. On je ovde drugi put, da. On je ovde drugi put. Eto,
vidjet ćemo šta će biti. Ne znam, jeste, postoji neka ta hemija. Hoću ti kažem, bilo je naroda, jeste da je karta bila besplatna, ali bilo je nekog naroda na tom stadionu. Ja sam mislio da će biti mnogo manje, jer poučen prethodnih godina, prethodnim iskustvima, onako, nisam očekivao da će nešto biti, ali evo, kažem ti, zapad je bio skoro pun, sa istoka je bilo nešto ljudi, na severu je bila ta grupa navijača neka. I tako da je onako fino to funkcionisalo i fino izgledalo. Jedino što, baš smo pričali o tome, Lalatović je žuti karton dobio. Ne znam koliko je granica kod nas da se odigra. Da će biti u cijeloj sezoni. U cijeloj sezoni, na primjer, 10+. Da, 10+, žuti karton je Lalatović, odigrate komotno. Prošle godine je Lalatović sa Radničkim bio drugi. Partizan bio treći, Zvezda prva. Da li to možda znači da će Vojvodina ove godine biti druga, a možda i prva? Ima li šanse pored Partizane i Zvezde? Pazi, ja slabo pratim našu ligu. Ja čekam tebe odgovor da kažeš Vojvodina će biti prva, da mogu staviti naslov. Će biti prva, Vojvodina će biti prva, stavi naslov. Što se tiče ostalih utakmica, samo Vojvodinu pratiš to da se... Da, slabo, kažem ti, slabo pratim domaću ligu, jer uglavnom nemam vremena od engleske lige. Ima jedno pitanje... Čekaj, nemam vremena za ništa drugo. Ima jedno pitanje, kaže Marko Mitić, veliko poštovanje za gosta, znamo da navija za Vojvodinu, ali u posljednjih 10 godina je popularno pitanje Partizan ili Crvena zvezda. Pa eto, Partizan ili Crvena zvezda. Pa nek se krljaju! Udrite se, krljajte! Pa da vidimo šta će biti. Mislim, nekako mi je ova sezona malo, kao da je otvorila se neki prozor, opet je dobro da ima još neko. Da nisu samo Zvezda i Partizan. Zvezda i Partizan jesu dva najveća srpska kluba, ali u posljednje vreme. Ali dobro je da tu ima neko da se umeša. Mi sad vidimo jedan TSC koji igra fantastično, mislim, koji ima klubski šop na internetu, Vojvodina ga nema. Mislim da posle Zvezde i Partizana, ne znam da li Niš ima nešto na internetu, klubski šop. TSC ima ozbiljan klubski šop, tako da eto, posetite pa da vidite. Pre svega ima fantastičan dres, na primjer. I očekujem da će vremenom, da će se to malo... Znači da neće biti sva koncentracija sile i moći u našem glavnom gradu, nego da će malo preliti vamo s ove strane. Nikao, ne tražimo mnogo, daj malo samo da preli. U Bačku. Ne veze što smo u Sremu, oni nemaju klub svoj. Šta se to dešavalo sa Vojvodinom toliko dugo da nisu, da su stvarno imali jako loše rezultate, očekuju, ako pričamo o Vojvodini koja je jedan od najvećih kluba u Srbiji, konstantno su napadali i tu titulu i, ajde da kažemo, prva tri mjesta, četiri, posljednjih par godina to nije izgledalo kako je bilo pre. Pa Vojvodina je imala jednu veliku šansu kada su one godine pobedili Sampdoriju. Vojvodina je klub koji se voli u Srbiji. Bez obzira da li si navijač Zvezde ili Partizana, to sam uspeo da shvatim putujući, radeći ovaj posao kojim se sada bavim, putujući širom Srbije. Shvatio sam da je Vojvodina, dakle, jedan klub koji se stvarno voli u Srbiji, bez obzira u kom delu i u kom kraju. Vojvodina ima jednu lepu priču i Vojvodina je tada, te godine, kada izbacila Sampdoriju, šteta što je naletela na... To ne da izbacila, nego je... Da, da, očetkala. Šteta što je naletela na Čehe, koji su prejaki, mislim, tada bili. I... Jedan samo primjer, eto, tada kada smo išli u Češku da gledamo u taj Plzen, koji je jedan ovako ostao u lepom sećanju gradić, Vojvodina nije imala sponzora i nije ga imala prethodnih 5 godina, na primjer, generalnog sponzora. A Plzen je izdao na toj utakmici, za tu utakmicu, program koji je imao jedno 50-ak strana, od čega je 25 strana bilo predstavljanje Vojvodine kao kluba, Plzena kao kluba, sastava. Pričalo se o... Nisam baš dobro razumeo češki, iako ima dosta sličnih reči, recimo zmrzlina je sladoled, a
pivo je pivo, ali ovih drugih 25 strana su bili reklame njihovih sponzora. I onda kad vidiš da je njima na 25 strana da su sponzori Gambrinus pivara, ova pivara, ona pivara, sve su potekle iz Plzana, Volvo, Škoda, ono, onda ti je jasno o čemu se radi. Tako je. Jesu li to, Dušan Ivić pita, jesu li to Dobrosavljevi Braco Bošić ponovo ušli u Vojvodinu pa se vraćaju u vrh tabele? To pravo da ti kažem ne znam. Pitaću Boškića sad kad počnemo sa snimanjima, nije isključeno. Kako bi cenio našu ligu od 1 do 10? Stvarno, ne mogu da ocenim jer nisam gledao. Gledao sam, eto, sad sam gledao Vojvodinu, sam otišao sad. Inače, ne mogu da ti kažem, kad stvarno nisam pogledao ni jednu utakmicu, mislim, mogu da kažem da je bila utakmica za pet ova što smo gledali u nedelju. Eto. Pa dobro, to je da, jako... Prelazna ocena i nema tu šta. Prelazna. Ja sad ovako izvinjam što čitam sa telefona, pa šta misliš, u stvari samo da vidimo gde je ovo pitanje za Kabel. Ha, šta kaže Dimitrije na Kabel sa Limana, šta misli dokle mogu da doguraju Stefan Egić? Pa Kabel je moj, ja sam kao dete išao sa dedom na Kabelu. Kabel je igrao nedeljom u 10. On se nalazi odmah ovako s ove strane vamo, pored Dunava. Vežu me lepa sećanja, često je lopta odlazila u Dunav. Sedeli smo stalno, ja i deda, iza trenera. Vlada Savić je bio čuveni trener Kabela. I jednom prilikom je jurio se rezultat. Kabelu je trebalo da ne izgubi, a Spartak i Subotice, on je trebao da pobedi. Tada je Spartak i Subotice i Kabel bili u istoj ligi. I za Spartak, da ti kažem, je igrao Žigić. Ovim putem ga pozdravljamo. Poslat je valjda iz Zvezde na kaljenje ili Nikola Žigić. Mali Žigić. I neki Vojnić Zelić i ne znam, sada se ja sećam svih tih igrača koji su tada igrali za I 1-1 je. I sad Kabel u gori. Slobodan je udarac. A mi sedimo iza Savića, on je trener Kabela. To je jako blizu, mislim, ovako. 1-1 je i Savić prekršaj je neki na jedno 20 metara od gola, malo sa leve strane, a sa desne strane je Dunav. I on uvodi jednog igrača koji je bio nama tada uzdanica, meni i mom dedi. I on se zaleće, uvodi se čovjek zbog slobodnog udarca. I on ulazi i on šutne loptu. Lopta ne ode na go, nego lopta ode ovako skroz na štrand i ona udari u bezu kafiću, u krov, tamo ode. A Vlada Savić se okrene prema nama i kaže, Bože, sranja. To su bile čari Kabela. Evo, sad je Đani Ćurčić bio nešto kratko, ako se ne varam, u Kabelu. E, pa nisam pratio, ali čuo sam da je bio Đani Ćurčić, da je trebao da bude trener. Ali da li je zbog tih... A bio je Belić pre, ja mislim. E, i Đani Ćurčić je bio, igra slučaja sam tu i u kontaktu i tako dalje, pa je odlučio ipak u Crystal Palace. Vratio se u Crystal Palace, pa normalno. Sljedeće teme, Crvena zvezda i Partizan. Crystal Palace je klub koji igra na Selhurst Parku. Ajde, posjećamo. Osnovan te i te godine. Da. To je Wimbledonov stadion isto. Ajmo sada, šta si rekao? Zvezda Partizan. Kvalifikacija sutra igra Crvena zvezda odlučujući utakmicu, da kažemo, za Ligu šampiona. 2-2 je bilo u Berlinu. Ja nisam ostrašćeni navijač fudbala, nisam ni navijač. Ja sam više ljubitelj fudbala i filozof u sobstvenoj radinosti. Ja na fudbal gledam malo drugačije nego većina ljudi. Ja na fudbal gledam kao na zaista školu života. Za mene je fudbal mnogo više od toga što gledamo na televiziji. I ja sam za ove, ja sam za one. Ja to tako ne gledam. Nisam ostrašćen ni u jednu stranu, zaista. Ali moram vam reći, da, želim naravno sutra da Crvena zvezda prođe taje mlade momke. Young Boys-e. Mladi momci iz Berna. Mlade momke iz Berna. Pre svega zato što ja izuzetno ne volim švajcarsku reprezentaciju. To sam teo te pitati. Da, ja sam veliki protivnik reprezentacije švajcarske, jer recimo, vi se sećate ono kada su namestili da ispadne Irska, kada je igrao rukom Henri
za ono svetsko prvenstvo. Međutim, oni su mnogo goru stvar namestili u baražu Švajcarske protiv Severne Irske. Tada je Severna Irska odigrala 0-0 u Severnoj Irskoj i uzvrat je bio u Švajcarskoj. To je jedan od najbezobraznijih penala koji je sviran ikada, koje sam video. Čovjek je udario loptu sa nekih 30 metara do igrača Severne Irske, a ja pratim reprezentaciju Severne Irske, je udarila lopta u leđa i sviran je penal i preko tog penala je Švajcarska otišla na svetsko prvenstvo. Dakle, ne volim te stvari, ne volim, ta guranja i ostalo, ali evo, ne znam, jel mi se vraća Pavkov moj, to su moji bačvani, sve su to moja deca. Pa ja se nadam da će igrati. Jer u Miću Ivanić je moj veliki prijatelj, Pavkov je bačvan, Miću Ivanić je bačvan, mali nazad Pankov je moj bačvan. Pankov-Pankov, to je... Pavkov-Pankov kombinacija. I reći ću vam, nije ko je to klub beogradski, da je Pankov dao dva gola u onoj čuvenoj utakmici kada su se pucali penali. Ono isto nikad nisam gledao, koliko bilo, 11 penala. Ali je Pankov izabran da tuče drugi. Iako moj omiljeni igrač u Crnoj zvezdi je Degenek. Što? Volim tog igrača zato što je to igrač koji se trudi i bori. Ja volim odbrambene igrače. Pa eto, to je to Pankov. Dobro, ima tu neke povezanosti. Ima povezanosti. Pa ova trojica su bačvani. Pa evo sad ti vidi koliko ima u Crnoj zvezdi stranaca. Pa ima. I još tri... Bačvana, koliko ima ovi vamo drugi? Pa nema. Stefan Negić se pozdrav, kaže pozdrav iz Bronxa, komšo. Pozdravljam Bronx. Prognoza za rezultat sutra. Znači, rekao si da Zvezda ima šanse. Mene zanima da li... Mislim da će biti... Ne. Mislim da će biti nerešeno. Da će biti mali broj golova. Eto, mali broj golova. Da. Dobro. Partizan? Ja ću biti pun stadion. Kažu da je 200.000 ljudi se javilo da bi prodali 200.000 karata. Kao. Da. Pitanje je tu, znaš, pritisak na igrače, ovo ono. Njima će se malo jadnima noge odseći. Da. Ja pretpostavljam, eto nešto kao, mislim, nikad ništa nisam pogodio, odmah vam kažem, ali mislim da će biti nerešeno da će Zvezda proći dalje. Sa druge strane, Partizan, 2-1 protiv Molde, a ovde, pred, da kažemo, praznim tribinama, bila su deca i stvarno sjajan ambijent. Tamo, što se dešava? Ja očekujem da će Partizan da prođe. Jesi vidio onog gospodina što je pričao na telefonu? Nisam. Izveo ga čovek ova na tribinu i ovako je telefon, valjda pričao da li s mamom ili s menadžerom. Pa znaš šta, možda je nešto, možda je bilo nešto hitno. Možda je bilo nešto hitno. Ostavio ringlu, znaš, pogaši. Da ovo vidi, tamo je Tošić. Moj veliki prijatelj i Žegović. Očekujemo Žegović da uđe da tamo razmrda to. A tamo je i trener, čovjek koga ja izuzetno poštujem. To je Savo Milošević. Ja sam volio da gledam Savo Miloševića kada igra fudbal. To je tip centarfora kakve ja volim. Robustan, tvrd. Golgeter. Jedan golgeter, jedan od najboljih centarfora koje smo mi imali. I on je čovjek koji... po meni razume fudbal. Jer ja sam njega gledao nekoliko puta. Njega su zvali uvek tako da dođe da komentariše neke utakmice. Mi smo bili gosti, ja i Torbica, ja i Škorić. Smo bili gosti, bio Ljubinko Drulović. A onda sam gledao, to je bilo svetsko prvenstvo u Rusiji, a onda sam gledao dan pre, mislim da je igrao Island, bio je Savo Milošević. I Savo Milošević tada rekao jednu veliku fudbalsku istinu. A to je moje mišljenje i mislim da je to zaista... Island ne zna da igra fudbal. On zna neke segmente fudbala. Ali je te segmente fudbala usavršio do maksimuma. I ti vrlo teško... On ne dribla. Neće on driblati. On zna da ne zna. I njihov trener zna da on ne zna. Ja mi rekao, nemoj da driblaš ti. Ti sad prođi da je vam ovom na glavu. A ovaj će skočit sigurno. Jer on samo to vežba. I ovaj samo skače. I on samo skače i on ga tovari. Nema ti šta da razmišljaš. Da. E to je filozofija života.
To si lepo rekao. To si lepo rekao. To je samo Milošić rekao. A ja... Dobro, ti si preneo. Da, si lepo preneo. Ja sam preneo, da. Aleksandar Nedeljković, ko će biti šampion ove sezone, OFK Krajišnik, za drugar Jevića Voće, FK Malinar ili neko Za drugar Jevića Voće. Samo za drugar Jevića Voće. I Zlax, jel može nešto da kaže, odnosno ti da kažeš nešto o Sremu iz Sremske Mitrovice koji ugašen već nekoliko godina? Pa to je šteta. Srem iz Sremske Mitrovice je jedan bio dobar i velik klub i mogu da oporučim da mora da se vrati Lane, da ga Lane dade, jer... A stvarno, u Sremu nema ništa sad, eto. Osim Rudar Vrdnik. Hajduk Divoš. I igra Kođo još u Sremu. Kođo i dalje. Kođo i Šile. Da. Englezi, sada da pređemo na ovu temu koju ti možda najviše voliš. I eto, dres Wimbledona. Pa kad je fudbalska emisija, ja sam uvek kao veliki navijač Wimbledona odlučio da oblučim dres mog kluba. A što baš Wimbledon? Pa to je jedna čudna priča. I od kad se javila ta ljubav? Ja sam sasvim slučajno... Kao sasvim mala biba. ...počeo da pratim kao sasvim mala biba. Mi smo imali sankcije. I kod nas je... Te sankcije su bile, između ostalog, i sportske i kulturne. I kod nas... Mi smo bili jedna od retkih zemalja koja ne imala, recimo, pravo na Disneyjeve stripove crtane. A imali smo pre toga velike izdavačke poduhvate. Mi smo čuvena strip sila stara Jugoslavija u Evropi. Mi smo izdavali stripova kao Francuska, na primer. Mnogo više nego Belgija, mnogo više nego Engleska. Vi ste imali Dječje novine Gornje Milanovac koji je izdavao uporedo sa Marvelom stripove, znači kako iziđe Spider-Man u Njorku, tako iziđe u Dječje novinama, u X-magazinu. Međutim, to se sve ugasilo kad su bile sankcije. Nismo dobili pravo da to radimo. I onda je negde, u nekom procepu, ne znam kako, do nas došla neka engleska štampa koja se pojavila na kioscima u Novom Sadu. To je bilo onako... Dobro, ja ti pričam o vremenu kad nema interneta, nema plastičnih flaša. Ja sam rođen kad nije bilo plastične flaše, da vam objasnim odmah. Znači, bila je staklena flaša i kad voz stane, ideš da sipaš vodu tamo na onu česmu, a gledaš da li će ovaj da zvizne, jer ako ovaj zvizne, ode voz, najbo si. Pojavile su se novine koje se zovu Meč. To su bile kao Tempo. Naravno, ugasio se Tempo jer je zadnji broj Tempa kod nas košto... To su čuvene novine o futbalu, Tempo, sportske novine. Beogradski Tempo i bio je hrvatski Arena, ja mislim. Pojavio se Meč. To je onako bilo otkrovenje. To su visokobudžetne novine o engleskom futbalu, više namenjene nekoj toj tinejdžerskoj populaciji. U prvom broju koji sam kupio, ja sam video sliku. Robbie Earl je zagrljen sa Dean Holsworthom i bio je tekst, to je 93. Treća, da, tako, da, 93. Kad su pobedili Liverpool. I ja sam počeo da čitam to i onda sam shvatio koja priča ide iza cele te stvari. I onda sam počeo da pišem pisma, bila su pisma. To sam isto htio da te pišem. Je li istina, jeste da si se dopisivao sa... Da, bila su pisma i godine su prošle i za njih je takva priča da to treba da se snimi film, mislim, ako bude... Nekada bio filme. Sasvim slučajno, kažem ti, sam učestvovao u jednoj od najvećih futbolskih priča ikada. Ajde da ti postavim mnogo pitanja ima, pa da se vratimo na temu. Znači, da li si se sreo sa Daliborom Jandom u Plzenu? Jesam. Popili smo pintu. Da li titel možda se plasira u Superligu? Ne znam, to ćemo videti. Titel je bio onako tamo vamo, ali sad su se malo zategli. Da li je u planu povratka... Titel ima lep stadion. Pozdravljam sve iz Titela. Titeljane moje. Titeljane. Da li je u planu povratak pravog futbala? Da li je sve rađeno u freestylu ili je postojala skripta po kojoj se išao? Postojala je. Za sve ima skripta, odmah da vam kažem. Ali bilo je i freestyla. Ono što je zanimljivo, recimo, u tom pravom futbalu je što su taj izmišljeni lik kog mi kao pratimo kroz... sve te epizode Dukić Ilija,
čiji je Škorić bio pomoćnik i čistio mu kopačke i on samo o njemu priča, a ja navodim priču na normalnu stranu, ali ne mogu nikako od njega. Taj Dukić Ilija je... Branko Borota. Da. On je kao bio i u Južnoj Americi, i vamo i tamo, i posvađao se i u kući fudbala i u EFI, on rekao, ne. I onda su ljudi počeli da se javljaju sa raznih kontinenta. Naprimer, tip, neki tipovi, ovim putem ih pozdravljam ako gledaju, ja se oduševio, pošalju snimak stadiona, nekog raspalog stadiona, zaraslog u travu iz nekog grada u Venecueli. I kaže, evo, nalazimo se na stadionu, oni kažu koji je stadion i kažu koji je grad, ja sam ne mogu da se setim. Mali grad, ja sam tražio to, gde je igrao Dukić Ilija, ovo ono, i mi to pustimo. Pa nam se javi tip, pošalje nam klip, evo, nalazimo se na stadionu Bombonjera, na derbi meču između River Plate i Boca Juniorsa, nalazimo se u loži Diego Armando Maradona, i on se nalazi tamo, ono, gori, sve se ostane, kaže, eno, tamo je bila zastava Dukić Ilija, ali su sklonili. Pa onda se javi, ne znam, ovo je iz Afrike. Tako da, zanimljiva je ta priča. Ja se nadam da ćemo ponovo raditi pravi fudbal. Šta misliš, hoće li se Joka vratiti u Englesku ubrzo i u kojem klubu ga vidiš? Pa Joka mora da se vrati u Englesku. To je... I još jedno pitanje, da li igra ili si igrao Football Manager koji je sponsor na tvom dresu? Pa jesam, naravno. Da li će se opet roditi organizator igre kao Čvarku u Vilovu i Pixi u Zvezdi? Ja sam to rekao u jednoj emisiji. I dolazi jedan naš kolega, godinu dana posle toga. Aj živ bili. Aj živ bio. Ovo je vodka. Dolazi jedan naš kolega, reditelj, kod nas u kancelariju, televiziju i kaže, donosam ti nešto iz Kine. Ja vidim dres. I sad ja sam pomislio da on doneo neki dres, uopšte ne kopčam, da on doneo neki dres, u Kini je bio, pa je doneo neki dres za pravi fudbal, pošto je moj lik, Moči Bob, je imao dresove obučene i sako. Međutim, on kaže, čovjek, pogledaj šta piše nazad. Ja okrenem nazad i onako jednim finim, lepim rukopisom piše, hvala ti za sve tajne fudbalske igre. Hvala ti za sve tajne fudbalske igre. Neće više biti takvih kreatora kao što si bio ti, Vilovu i ja, Dragan Stojković Pixi. Tako da... Hvala. Da, to je. Ja inače imam dosta dresova i skupljam. To mi je onako poseban raritet. Igor Istić kaže, šta je bilo u Gajdobri? To će videti Igor Istić. To Ističu. Nemoj ta škakljiva pitanja, Igor. Sad ćemo da pređemo na... Pričaš, voliš Wimbledon, a zašto mrziš Liverpool? Pa ne mrzim ja nikog. Ali Liverpool je namestio utakmicu, mislim, pustio da Barnsley ostane u ligi. Liverpool je bio kažnjen, nije mogao da igra evropske utakmice zbog Heysela. Liverpool je... pustio Barnsley, da ga Barnsley pobedi. Ili kako bi rekli, znači, kao pobedi. Kao pobedi. Pobedio ga je 2-1, nešto u zadnjim minutama. A to je oteralo Wimbledon u drugu ligu. Negativan skor je imao Liverpool sa Wimbledonom. Liverpool je izgubio od Wimbledona veliko finale kupa 88. godine, kada su igrali čuveni Barnsley, Steve Nicoli, ne znam, cela ta plejada pre ovih igrača sad koji su osvojili Ligu šampiona, znači najveći klub njihov, odnosno najveća njihova, najlegendarnija ekipa je bila ta. Svi su očekivali da će da oni Wimbledonu zabiju jedno 5 komada, a Wimbledon je njih pobedio 1-0. Molim lepo. I od tada ide taj naziv za Wimbledon, luda družina. Jer su oni iz puba, njih je trener odveo u pub i oni su bili u pubu. Dobro, tu je bio Denis Weiss, mislim, to je bila isto ozbiljna ekipa. John Fashanu, ne znam, znaš, to je bila ozbiljna ekipa i njih je trener odveo u pub i onda su oni iz puba krenuli na finale. I ovako. Vinnie Jones. Vinnie Jones, da. E sad,
Liga 1 ove godine, Wimbledon nije tako sjajno krenuo. Pa ništa, Mapeti. Oni nemaju dinara jednog. Da, oni su menjali vlasnika nešto bili. Ne, njih drže navijači. Oni su... A onda kad su menjali stadion, kad je bilo ono ujedinjenje sa... To je... Wimbledon je... Godinama je pokušavano da se Wimbledon ugasi. Wimbledon imao svoj stadion koji se zvao Plough Lane, koji je bio prilično ruglo. I na njegovom mestu je tadašnja neka gradska vlast Londona, tog njihovog Surbitona, to je Sari deo Londona, izglasala da se tu gradi tržni centar. I onda oni prelaze na Selhurst Park i igraju svoje utakmice na Selhurst Parku, stadionu Crystal Palace. Glavni favoriti su uvek bili za ispadanje, uvek su ostajali u ligi. Igrali su potpuno netipičan futbal, duge lopte, stari futbal, dosadni taj futbal. Gary Lineker ili neko je rekao da može da se gleda Wimbledon kad igra jedino na Cefaxu. A to je neki legi za... A u mućkama ima, kada kaže Boyce Del Boyu, kako ga je Del Boy prevario, jer je Boyce hteo da vodi svoje poslovne partnere da gledaju Wimbledon, a ovaj mu je sredio karte, ali za fudbalski klub Wimbledon. A ovi su tamo popadali, mislili su da idu na tenis. Da, da, da. I oni su se prešli na Selhurst Park. I onda je došlo do promene vlasništva. Došli su neki Norvežani. Jedan nov deo grada je građen u Londonu, to se zove Milton Keynes na severu. I po standardima gradnje ili taj tip koji je sve to izgradio, neki Winkelmann, je morao na toliku količinu zgrada objekata da napravi fudbalski stadion. Je napravio fudbalski stadion i najidealnije mu je bilo da Wimbledon pređe u Milton Keynes. Međutim, navijači nisu želeli to da urade. To je jedini put da je u Engleskoj franšiza urađena po američkom sistemu kada neki košarkaški klub pređe u drugi grad i ovo ono, i to je zabranjeno, više se to ne radi. I to je palo na sudu i sve. I onda su se navijači skupili i napravili bukvalno na livadi jednoj AFC Wimbledon. Dakle, postojala su tada dva. I oni su krenuli iz najniže lige. Oni su krenuli iz najniže lige i prošli su ne znam koliko promocija, jer stvarno taj engleski sistem takmičenja je potpuno lud. To je nešto, ima, ne znam, 19 liga, ti doviš koji su to klubovi, neki Kings Lynn, Fisher, Fleede. Mislim, i onda oni su malo po malo napredovali i trenutno su u trećoj ligi. To je najveći domet, ja mislim, kluba koji drže navijači. To je fan-based club i oni su okosnica onog Support Your Local Club pokreta. Oni jesu borci protiv tih fancy velikih stvari i para u futbalu i ono, nego i dan danas su ostali privrženi toj igri. Međutim, otišao nam je taj veliki špic i sad nemamo kome da centriramo na glavu. Tako da je, bit će čupavo. Na svu sreću, u našoj ligi su Bury i Bolton i oni se gase. Tako da su to dva sigurna... Misliš da će Wimbledon ispasti? Pa ova dva će ispasti. Bury i Bolton će ispasti. E sad... Nadam se da neće. Prošle godine su izveli najveći beg. Mislim, kod njih je sve nešto najveće. Oni su totalni mapeti. Oni, na primer, su bili zadnji, 24. 31. decembra. I završili 17. I onda izbace West Ham iz kupa. Da, da, da. I onda završe 17. Onda imaju niz. Da su imali takav niz u toku godine, bili bi u play-off. Da, da, da. Mislim... Potpuno pomereno. Neverovatno, Liga 1 sad, ne znam, Coventry, Ipswich. Coventry, Ipswich, Bolton. Više ne znam ni ko je. Sunderland. Sunderland. Sad je Wimbledon igrao sa Sunderlandom 3-1. Bilo je 1-1, pa onda Sunderland dodao gas. 32.000 je navijača. Da, da, da. 32.000 je navijača na trećoj ligi Sunderland, Wimbledon. Čemu priča? Portsmouth. Da, da. Siniša Ćurčić. Đoka, jesi upoznao Vidića i jesi li bio u Engleskoj, pošto si rekao da nisi, pa si onda... Nisam upoznao Vidića. Nisi upoznao Vidića. Da. Da li bi najveća draž engleskog futbala, Nemanja Rajkovski pita, bila da igraju samo engleski igrači, stari prljavi pankeri? Pa bila bi, ali je to nemoguće.
Ali jednu stvar, opet da, iako je, jel, oni se trude sada da smanje broj stranaca i to se vidi i po Čelziju i po... Mislim, ne može taj Aspikuilijer, kako zove taj? Kapitan Čelzija. To nema, nema blage veze. Da, da. Taj blage veze. Ali oni se trude da malo to spuste na zemlju, jer su stvarno prevelike pare tamo. Oni su od toga napravili turističke atrakcije. To je već više nivo neki iznad. Mislim, to nema uopšte veze sa realnošću. Ali ja moram da vam kažem da je Engleska zabeležila najbolji uspeh na svetskom prvenstvu od 66. Da je te 2018. njihovi omladinci, klinci, znači 18-21 godinu, bili su prvaci sveta, da su napravili čitav niz dobrih mladih igrača, da je od te ekipe koja je bila prvak sveta do 21 godinu, 7 igrača iz jugozapadnog Londona, to je predeo u kom obitava i Wimbledon i Fulham i ta cela priča i družina, Queen's Park Rangers, Charlton. Pa evo, vi vidite, vama je Charlton koji je ušao iz treće lige, sada u Championship, to sad znaju ovi hardcore kladioničari, najbolji strelac lige iz Charltona. To je neki Lyle Taylor, on je dao 4 gola kao Mitrović, a Lyle Taylor igra u Wimbledonu do prošle godine je pušten da ide iz Wimbledona u Charlton. Znači, nema, znaš, kod njih je to, drugi je to sistem. Ja sam se, recimo, gledao sam pre par godina Barney Lincoln, to je bilo, recimo, četvrtfinale FA Kupa. I izlaze na teren, obično izlaze igrači sa decom na teren, jel ono, sa klincima. E, igrači Barneya su izašli sa babama i dedama. Svi joj gledam, šta je ovo? Bukvalno ona baba sa onim, ne može da hoda, znaš ovo. Pa deda neki sa nekim ordenjem. Barley je odlučio da na toj utakmici na četvrtfinalu Kupa izađe sa vlasnicima pretplatnih karata od pre Drugog svjetskog rata. Stvarno. Svaka čast. To je Engleska. Ali to je sve Engleska. Mislim, stvarno nekako su posvećeni tom fudbalu. Mene dosta podseća, baš sam pričao, imam dosta, da kažem, drugova po Americi i oni to doživljavaju, taj, na primjer, on njihov američki fudbal NFL. To je kad je utakmica, vikend, to se kampuje na tri dana, ispletu se, pošto oni svi isto imaju, ne može da kupiš kartu ako nema tvoj otac, deda i tako dalje. Kaže to oni, to je osnovno i sednu. Ali hoću da ti kažem da se i nivo američkog fudbala ozbiljno diže. Ja pratim MLS i onako, baš sam, ima naravno, ima svašta, ali ima vrlo zanimljivih stvari. Dosta stranci utiču na to. Da, oni imaju pravo tri strane. Kata je u Čikagu, Nikolić u Čikagu. I Nikolić, da. Trener je Polnović, da. Ali hoće ti kažem, Ameri prave to show. Ameri su showmeni. Ameri kređu, oni kad izlaze na teren u Teksasu, gorice u stadionu. Da, da, da. Vatre neke, u onome Vancouveru, to dima, ne može gledati. Kako padne go, to se upali cela tribina, pa se ugasi, pa se upali, pa se ugasi. Vrlo je onako, potpuno je drugi trip gledanja, ali... Evo sada Beckham je napravio klub Miami, da, mislim da je i to onako jedna stvar koja će... Kad odluče da daju veće pare, oni će napraviti možda i najbolju ligu na svetu. E sada, Premier Liga, ja bih te pitao i za to. Liverpool City kao najveći favorit za osvajanje ove godine, makar se tako priča. Da. A Liverpool kao kuka. Oni kao nemaju para, oni su uvijek nešto jadni. Imaju najskupljeg odbranbenog igrača sveta, imaju drugog najskupljeg golmana sveta. Mislim, stvarno bi bilo poražavajuće da nisu osvojili tu ligu šampiona. Kako se osjećao mržnja dok priča. Pa ne, nije, nego kažem, znaš ono, baš su, mislim... Šta je razlika City? Pa City isto. City isto, da. City bio treća liga pre koliko? 6-7 godina bio treća liga. City bio treća liga. Ali to su te velike pare koje kad uđu... Dobro, Liverpool ceo živi za Liverpool i to nema priče. Mislim, za razliku od City, to je neka tradicija. Da, jeste. Dobro, City ima tradiciju. City ima isto ozbiljnu priču. Ma sve je to ozbiljno. Nema tu, nema... Znaš, to se sve razlikuje u... Ali nema više, što kaže ovaj jedan što navija za Everton, nema više draži u gradskom derbiju da može njih Everton da zvekne ili nešto, znaš, uvijek je. Međutim,
meni se, da ti kažem iskreno, sviđa kako Liverpool igra. Liverpool je, nije Liverpool popularan slučajno. Liverpool je svetski klub. Liverpool je igrao ono finale Lige šampiona, koje je najluđe finale Lige šampiona ikad sa Milanom. Sa Milanom. Liverpool je sad uradio najluđu stvar na svetu kad su izbacili Barcelonu iz 3-0 u 4-0. Nije to samo zbog You Never Walk Alone pesme koju pevaju navijači, da ih vole. Liverpool voli, a Liverpool kad krene, krene. Nema, ne mogu da izustave. Samo što Firmino ima toliko bele zube da ne možeš gledati. Izbelio, bog te. Ali ovaj... Kao koliko do kraja, sve. I ovaj... S druge strane, eto, mislim, provukao se City ponovo, taj Guardiola i to. Znaš, ja sam sada gledao ovaj Norwich, Chelsea. Odlična utakmica. Odlična utakmica. Ja stalno gledam. Čak snimam. Baš krajnosti su u pitanju. Da vas ne zamaram. Norwich, Chelsea je bilo 3-2. Ovaj, 3-2 za Chelsea, ali vrhunska utakmica. U Norwichu ima jedan vrhunski igrač, Temu Puki. Finac. On je trebao u Zvezdu da dođe prošli vojni. Kralj! On je dao, on je jedan od 10 igrača koji u istoriji Premier Lige na 3 tekme dao 3 gola. Da. Na svakoj tekmi od početka sezone dao gol. Temu Puki. Dobro, dao i Mitar, iako su izgubili sada. Ovaj, i to sam gledao. Gledao sam, evo recimo, ja, bila je Zvezda, ovaj, je igrala sa Young Boysom. I sad cela ta, kako to, znaš, sedeli smo tako. I onda ljudi gledaju, a ja sam na telefonu, ja gledam Fula Milvol. Ja bacim pogled gore, vidim šta rade ovi moji. I onda vratim dole ovaj, šta radi Mića Ivanić i ovi. I onda dole gledam Fula Milvola. Vrhunska utakmica, Fula mi 4-0 pobedio. Iako volim i Milvola, mislim, volim futbal jedan. Volim futbal, da. To neka. Je, pomenuo si Chelsea. Dimitrije Sekulić te pita šta misliš o Lampardu i njegovom trenerskoj karijeri u Chelsea. Lampard je prevario najvećeg bolesnika u istoriji fudbala, trenera Marcela Bielsu, koji je najveći bolesnik od svih trenera, ja ne znam, mislim, stvarno. Taj čovjek je potpuno lud. I on ga prevario, oni izgube u licu, kući. Još da, moj čovjek, Severna Irska, ovaj, Dallas da dva gola, ovaj, desni ili levi bek, ne znam šta je. I oni izgube kući pred svojim navijačima posle 0-2 u derbiju. Ovaj ga prevari tamo od mjeseci. Leeds bio prvi celu sezonu. I odu, dođu kući, dođe im Derby County. Još ga je špionirao kao, pa to bila ona afera. Ovi s brkovima kao špiju i pokazuju. Bielsi, ej. A ovaj živi na stadionu. Tražio sobu na stadion. To mu je uzgo ugovor u klauzula. Stvarno? Ne spava. Samo gleda tekme. Ne ide kući, sedi samo na onom frižideru i gleda. Nema, ne zna engleski. Gledajte, pogledajte, molim vas, prve konferencije za štampu Marcela Bielsa prošle godine kada je došao u Licu. Gde njemu čovek prevodi, a on odgovara sa da ne. Molim vas, pogledajte to. To je kao u ne znam. Ne znam da je to šta da uporedi. Potpuno lud čovek. E sad, rekao si u jednom intervju da smo mi kulturu odlaska na stadion izgubili. To je bilo možda pre godinu, dve dane. Sada, nekako, da li misliš da se to vraći, da li bi mogao da uporediš period... Ja bih volio da se vrati. Da li bi mogao da uporediš period, ono, mislim, ja nisam tad bio ni rođen, ali ajde, pričali su mi iz bivše Juge, pa kad su bili puni stadioni i u drugoj ligi po 30-40 hiljada ljudi i u prvoj ligi, da li bi mogao da uporediš možda taj period i tu strast prema futbolu kao, na primjer, sada u Engleskoj? Nema, ovaj, oni su, mi smo to izgubili. Radeći pravi futbol, ja sam našao, na primjer, slike. Niko se ne bavi fudbalom u suštini kod nas. Da. Ne bavimo se dubinski. Niko, osim možda mog zgroa, brata, ja ga pozdravljam, ali ovaj, ti da vidiš sliku, na primjer, Kruševac, Zagreb, sad ne znam, lupio sam, ali slika iz Kruševca, baraž za ulaz u prvu ligu u Jugoslaviji. Da je ceo Kruševac tamo, oni vise sa svetleći reklama, visi 500 ljudi. Znaš, na svetleći reklama Bohor.
Ni 500 s Bohora. Op. Na nekoj, znaš ono? Da, da, da. Nekoj zgradi pored stadiona ili u... Nažalost, to je kod nas se izgubilo, ali verovatno i do kvaliteta fudbala. Ostalo je to negde na lokalu, i to je ono što smo mi pokušali pravim fudbalom malo da iskopamo. Ima u tim, u nekim sredinama još uvek se nalaze ti ljudi koji vole i onda dođe celo selo, na primjer, da gleda. Mi imamo lepi stadiona, mi imamo stari klubova. Imamo fudbalski klub Bačka, koji je jedan od 50 najstarijih klubova van Engleske. No, ja znam da napredak Popinci, mislim, nije zašto je kod mene, nego mislim da su sad oni 100 godina da će biti sledeće godine kluba, tako da će dobiti pomoć. Kikindu, 1908. Biće imaš... pomoć i u Efe kad je 100 godina. Znači, 1901. Je Bačka. Da. 1908. je Kikinda. 1900. Koje, bože... O, bože... Nebitno, ne mogu da setim, mi imamo tradiciju, mi imamo, ali se nemarno odnosilo prema tome i... Ne, nije se shvatilo. Ja, moj prijatelj jedan je bio na otvaranju Tottenhamovog stadiona, novog ovoga. Aha. Oni su od prodaje karata, dresova, cuge, za prvi dan, na prvoj tekmi. Na prvoj tekmi, za prva dva sata ili četiri sata, zaradili 35 miliona funta. Da li istina da kad si radio pravi fudbal, da kad si te odješao neku utakmicu, da su ti rekli da ne mogu da garantuju za bezbednost? U Čurugu nam nisu garantovali bezbednost. A možda dođemo s njemu, pet kamera, nije vas niko nikad snimao. Pet kamera i dron, kažem, ne možemo da vam garantujemo bezbednost. Da, jer u Čurugu bi verovatno pucali na dron. Dimitrije Sekulić, po vašem mišljenju, tvojom mišljenju, ko je najbolji špic koji je igrao Premier Ligu računajući prošli vek? Pa jedan od najboljih je Drogba, a drugi je Alan Shearer. Drogba, Alan Shearer. Nemanja Rajkovski, kada ćeš ponovo doći da gledaš veliki FK Glogonj? Pa Glogonj? Pa ja ne znam, Glogonj postoje, oni su bili se nešto rasformirali. A ne znam, kad stignem, doću u Glogonj. Kad stignem, doću. Hajde da završimo i ovaj segment. Ko sve Premier Ligu po tebi? Može da će... Opet će biti, mislim, mora ili... Ovi su Chelsea stopirali. United? Onaj tamo Arsenal sa onim Špancem, mislim, to ni ništa ne liči. Ja kad njega vidim, to je, mislim... A ili... Liverpool, ali gura će se na Liverpool. Gura se na Liverpool. Gura se na Liverpool. Onaj go što su dali Fulham u prošle sezone, kad je Okan bio trener, kada je onaj istračao kontra, onaj Salah iz offside-a, ono je stvarno sramotno. Ima još jedno pitanje, je bilo mišljenje o reprezentaciji Srbije. Pa reprezentacija Srbije je... Promena selektora, sad smo videli, eto i nova stara imena opet u reprezentaciji. Reprezentacija Srbije je, kako da ti kažem, mi smo malo i nerealni. U kom smislu? U svakom. Očekuje stalno. Mi mislimo sad kao, s kim igra Partizan, sad taj Molde kao, šta kao Molde? Molde je ozbiljan klub. Za koji rade, ono, godinama neka ekipa i odvaja se i ko zna kojim je i gazda i, mislim, ljudi u parama. Ili razmišljamo ko su, ono, ne znam, Farska ostrava. Iako je floskula, danas svako može svakog da pojede. Jest, može. Koji, mislim, vidi se u milion primera. Mislim, naravno će favoriti u većini slučaja pobede. Pa, da, može. Ne. Tako da mi treba realno, nerealno su nam očekivanja, mi treba realno da sagledamo našu snagu i da kažemo, da zacrtamo, eto, to je to, mi možemo toliko i da igramo na toliko, to što možemo, da probamo da ispunimo. Ako bude više, super, ako ne. Ako bude nešto preko, ovako, ako ne bude, nikom ništa, pa eto, mislim, šta? Poslednji segment pitanja, a to je tema koju možda si manje pratio, a to je košarka. Pa isto, samo da budemo realni.
šta je realno u ovom trenutku? Eto, igra pa Jokiću. Ja pravo da ti kažem. Ja sam da te pitam, Jokić vam je bio gost u jednoj epizodi. Jokić je bio, Jokić je isto Bačvan moj. Da. Gde su Bačvani, tu je... Gde su Bačvani, tu su pobede. Tako da je Jokić bio isto kod nas u emisiji i bili su, bio je kod nas i Danilović. I Bodiro ga, jel? Bio je kod nas i Dejan Tomašević. Tomašević, da. Nisam nikog zaboravio. Vole nas, gledaju nas, Bilo je dosta košarkaša kod nas u publici, kada je bila publika u studiju, jer mi smo snimali u jednom starom bioskopu koji je imao, ostavili su balkon. I onda su ljudi počeli spontano da dolaze da gledaju snimanja, jer ta snimanja su zanimljiva. To bude raznog lupetanja i smejanja i ovo, no. Koliko traje to? Par sati sigurno? Pa, traje, da, ali ne, znaš, ono, neko dođe, ja im uvek kažem, budite koliko mi je prijatno, pa, znaš, ne sad tu da ti, znaš, bude neko snimanje bolje, neko snimanje lošije, bude nekad veća sprdnja, nekad manja, ali bilo je raznih stvari. Tako da nas vole i dolazili su kod nas. Ja očekujem da ćemo odigrati, ne da očekujem ja, nego eto, smatram da smo favoriti, jedni od favoriti za osvajanje te titule. Pitanje je kako ćemo tamo se snaći i šta će biti ono, ali mi s košarkom nemamo problem. Da li će nedostatak Teodosića uticati na igru reprezentacije? Pa verovatno da hoće. Teodosić je, pozdravljamo ga, Teodosić je vanserijski igrač i ne samo što je vanserijski igrač, Teodosić je neko ko ima gac da preuzme, da reši. I hoće, ali eto, svi smo uz njih, pa da vidimo šta će biti. Mislim, mora i neko drugi sada da... Mora i neko drugi da zalomi. Da, eto, taj Bačvan neće... Pa, Bačvan moj će biti dobar, nemoj da brineš ti. Kaže, ovo je sad neke prozivke, Milo Perović kaže, zaboravio si legendu Darka Miličića. Pa nisam zaboravio, Darko Miličić je bio nama u gostima. Ali Darko Miličić je kod nas bio bokser. Nisam ja zaboravio. Darkec je bio bokser, on je došao da boksuje protiv Torbice kod nas u emisiji. Darko je tu pored nas, evo, malo dalje. Pozdravljamo ga puno. Teo sam da te pitam za kraj, eto, neki plan. Kaže, hoće Čika Žika odigrati ovu polusezonu u Kini? To ćemo videti. Ne znam šta će, on je sada u Vilovu, na dvojnoj registraciji, ono u Vilovu, igra za Petliće, igra za Petliće, Mošorina, Miletić je iz Mošorina, živio. Planovi, poslije moje pitanje za tebe, planovi u budućoj to vašoj karijeri, sad kreće novi serijal, nova sezona, šta ste spremili? Krećemo novu sezonu, vidjet ćete. Će biti rešena misterija Gajdobra, to ljude zanima. Pa ne znam, znaš, to je toliko se zapetljalo da bit će u neku ruku. Mi sada počeli smo sa snimanjima. Imaćemo jedan specijal van kancelarije, što znaju naši gledoci, da mi obično tako počnemo. Biće izuzetno napet. Boškić je u nervnom rastrojstvu i ja i moj drugi kolega, ćemo se potruditi da ga vratimo na pravi put, jer on je nešto kao prva krv. Tako, evo vidjet ćete. A kreće nam i predstava, imamo 30. igramo na Paliću, na Otvorenom. To je onako lepo. 30. sada? Sad 30. A onda idemo u London. Imamo u Londonu predstavu 14. i onda idemo u Oslo, pa u Stavanger. I onda se vraćamo kući, valjda nećemo... A Beograd, kada će ljudi moći da vas gledaju? Beograd je u oktobru, mislim 4. oktobra. Međutim, pre Beograda imamo Vilovske noći i imamo u titelu Ronjenje na dah, u Tisi. Zato što idemo u Ečku da uzmemo ribu. Dimitrije, hvala ti na ovom gostovanju sa tom povredom.
hvala ti na izvornom vremenu. Ja ti želim i vama, cijeloj ekipi, pre svega i tebi i cijeloj ekipi, da eto, imate uspeha u narednoj sezoni, da budete zdravi i što više nastupa. I zovi me, molim te, pred svetsko prvenstvo, pred Katar, ovo ono, da vidimo... Sigurno, to je 100%. Da, kakva je situacija i šta će Jokan da mi uradi tamo, vruće je. Ne znam, tamo s tim, kakva je ekipa, šta će biti, znaš, moramo to da razmotrimo. A ja ću zvati i mog workupu da malo to... Prozborimo svi. Pa da, on je ipak igro, čovjek nije javni. Hvala ti još jednom, dragi gledalci, hvala što ste gledali. Vidimo se u četvrtak, u 12, ako se ne varam, Boris Savović za specijal pred početak svjetskog prvenstva u košarci. Ovo je bio Dimitrije Banjac. Hvala vam što ste gledali i veliki pozdrav. Ćao!